jebote, baš se napio, dobre. Loša roba ova kod vas u pivi, znači čovjek šlakiran. Napisa. Šta je, braćala? Ništa, brate, izvini, bogam, ništa, ja idem dalje. Nemoj. Ja idem dalje, izvini, brate. Bogam. Ovo je horor, kažu ljudi, kaže, ovo je horor. Napisa, ko je napisao, Nodi Grb. Kaže, ovo je horor. Ne trebamo snimat horor večeras, jel, ovo je horor. Eto, ljudi, Devito Face Reveal, ko što kaže Robo, Devito Face Reveal, znači, klipajte ovo, ljudi, Devito Face Reveal. Onaj ko bude ovo klipu, stavi naslov Devito Face Reveal, 100% pregledi, garantujem, znači, nemojte biti čaaa. Ja. E, jebi ga.